Šta je mreža? To jeste tehnologija i snaga i brzina. Ali više od toga, ona je veza između nas. Njome putuju naše radosti i tuge, nadanja i razočaranja, naše čežnje i brige. Zato je važno da je mreža jaka, da svi budu povezani i da najnovije tehnologije budu lako dostupne.